jednom periodu. Od 16 časova u Istanbulu košarkaši Srbije igraju sa Belgijom poslednju utakmicu prve faze prvenstva Evrope. Bekovsku liniju Srbije će uz Bogdana Bogdanovića predstaviti Stefan Jović. Kako se u njegovom Nišu prisjećaju Stefanovih početaka? E, to nam otkriva Jelena Marinović ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro iz Niša, iz Hale Čajir. Pratimo naravno evropsko prvenstvo u košarci, navijamo, ponosni smo na naše momke. Mislim, dobar je skor, 4 pobede, svega jedan poraz, ali mi ovde u Nišu naročito smo ponosni na Stefana Jovića, našeg Nišliju, koji je svoje prve košarkaške korake napravio ovde u Nišu, u ovoj sali, na ovom parketu, ispod ovih koševa. Sada je, evo, prvi košarkaški reprezentativac iz Niša. A sa nama je jedan od njegovih prvih trenera, Vladimir Đorđević. Dobro jutro. Recite, jesam li upravo, je ovo prvi košarkaš iz Niša u reprezentaciji? Tako je, tako je. Bilo je igrača koji su igrali našu prvu saveznu ligu, ali je Jović prvi reprezentativac koji je ponikao odavde iz Niša. I kakav je sad vaš osjećaj? Koliko ste vi ponosni kada neko, uz čije ste prve košarkaške korake bili, koga ste u startu usmeravali, sada igra u vrhu samom? Pa zadovoljstvo je svakako veliko. Osjećaj je odličan. Svi smo presrećni jer u period koji smo proveli zajedno, radili puno treninga, puno utakmica, imali smo cilj, ali nismo verovali, možda nismo, možda uvek je bila vera, ali možda nismo bili toliko sigurni da ćemo ovakve ciljeve da dostignemo. Kako je on bio u svojim početcima? Evo, kažemo, sada drži bekovsku liniju, dobar je u asistencijama, kako je bio u startu? Pa Jović je pre svega jedno divno dete bio i jedan pametan dečko koji je imao svoj cilj, koji je podredio sebe celog sportu. Normalno, u to vreme smo insistirali jako puno što se tiče škole, a samog treninga i samog tog rada je bio jako vredan, jako predan košarci i mi treneri koji smo radili sa njim pokušavali smo da mu što više prinesemo nekog znanja, nekog iskustva i neke sugestije da mu damo koje bi trebale kasnije da mu pomognu. Jako je puno u Nišu radio individualnih treninga. Od malena je pokazivao jedan smisao za organizaciju igre. Imao je zaista neverovatne asistencije kroz njegovu svoju, tu što se tiče mlađeg dana, igara. Ovo, jako puno je radio na tim elementima košarkaškim, što mu se kasnije i kroz igru vratilo. Ono što ga je od malena krasilo, to je neka eksplozivnost, brzina, što je koristio jako puno oko individualne odbrane i oko grupne taktike. Te asistencije su mu nekako uvek ležale, celu ekipu je razigravao. Na mnogim turnirima je proglašavan za najboljeg igrača. Zaista je u toj generaciji odskočio puno. Ono što treba reći, on je dečko koji je u generaciji 89-90. Godište imao zaista divne drugare i dobre košarkaše, što je bio jedan isto vrlo važan preduslov da u dobroj generaciji sazreva sa dobrim trenerima i konkurencija je bila jako žestoka, gde je on svoje mesto našao i tako, postepeno napredovao. Znači, posle Beopetrola i Ergonoma u Nišu, kratko Leskovac, zatim košarkaški klub Niš, onda Sloga Kraljevo, Radnički Kragujevac, pa dalje znamo Zvezda, Bajern. Da, pa jednog trenutka, ovako mogu da kažem da je bio jako nestrpljiv, jer je, svi smo znali da mnogo više zaslužuje nego rang koji je tog trenutka igrao. On je u košarkaškom klubu Niš proveo dve sezone, igrao prvo Srpsku ligu, bio dominantan igrač. I bilo je samo pitanje da li ćemo i mi da ga posavetujemo na pravi način i da li će on sa svojom porodicom, gde je uvek imao podršku, da izabere pravi klub. Izabrao je Slogu Kraljevo, koja je u našim okvirima prostor gde ljudi iz tog grada, iz tog kluba znaju da prepoznaju dobrog igrača. On je dobio pravu šansu, odskočio i odmah dobio posle druge godine poziv u Radničkom iz Kragujevca, gde mislim da velike zasluge za njegovo sadašnju poziciju, igračku i mesto na koje se nalazi i uspeh u reprezentaciji zaslužuje Muta Nikolić. Tako da čovek koji zna da prepozna mladog igrača i da mu da pravu šansu. Onda rekli smo Zvezda, Bayern, pa svetsko srebro, olimpijsko srebro. Jeste očekivali toliko? Pa, ne znam kako da vam kažem, da ne, ja lično nisam očekivao toliki domet.
jer je trebalo mnogo toga da se poklopi. Međutim, desilo se da su bila neka odustajanja u reprezentaciji. On je svoju šansu iskoristio na pravi način, apsolutno sve zaslužio svojim radom i svojim znanjem košarkaškim i napravio na početku svoje karijere velike rezultate. Hvala najlepše. Evo dakle, u 16 sati navijamo ponovo za naše košarkaše protiv Belgije. Dušice. Hvala Jelena, veliki pozdrav tebi, tom sagovorniku, naravno.